Danas ljudi moji, Fluffy i ja bežimo od zle vaspitačice u Robloxu. Fluffy i ja danas postajemo bebe i zaključani smo u vrtiću kod ove zle vaspitačice. Pokušat ćemo da pobegnemo i tako preživimo. Brzo baci subscribe i like ako si ti imao vaspitačicu u vrtiću. Idemo u video. Eno je priča na telefon Fluffyka, znači to je naša vaspitačica bre, nubara jedna, vidio, ali je ružna. Stani glavu, daj mi glavu, stani ovdje ovako, stani ovdje. Jel možda preskočiš? To sam pokušao, sad ne može, brate, stavio Mora da neki pobegnemo, mađi. moramo da pobegnemo od ove zle vaspitačice, znači zatvorila nas ovdje, nemamo ni šta da se igramo, ni igračke nemamo, klikni ovdje dugme. Ja, otvorili smo, doći, tiho samo prođi pored nje da vidim kako izgleda. Ali je ružna, brate mili, znači koliko je ružna i fuj, beži od nje, beži na priča na telefon, ne vidi nas izgleda, znači ne vidi nas, klikće vamo da, ne možemo da izađemo na vrata, doći vamo, brzo, gore Fluffyka, znači nadrljali smo ako ne prođemo vamo. Lele bre, šta je bre ovo? Idemo, samo beži odavde, beži, otvaraj ventovi, udaraj s noge, to je to i... Mora klikne nešto ovdje, nije? Morali smo bolje da smo stali tamo nego otišli smo u ventovi da bežimo od ovu vaspitačicu, brate mili. Eto ga, Fluffyka je se vratio kod vaspitačicu, znači ne mogu da verujem. Dođi vamo bre, Nube jedan iz vrtić, bežimo, ajde. Ovo izgleda. Realistično ovo izgleda, brate. Izgleda dobro, brate, to je zato što je ovaj dobar vrtić. Otvaram ove platforme, okej, jedna mi se otvorile, s tebi otvorile. Šta je ovo? Tek treća, ajde i druga bre, to je to. Skači gore, nubarski, Nube jedan. Nemoj da padaš samo, trebaš mi zajedno da pobegnemo odavde. Polako bre, ako otvaraj vrata. To sad si šutnuo vrata, ne mogu da verujem, brate. Samo daj da bežimo odavde, što pre možemo. Gde padamo, i ne, gde sam pao? Ja velevo. Otvari vrate iza. Ne mogu ni jedna vrata da se otvore, izgleda moramo kod nje da idemo, brate. Fluffyka, šta da radimo, molim te mi reci. Brate, ovaj prozor mi ne izgleda loše, daj da ga udarim, brate, iz kamenčić, neki nađi nešto ovdje. Idi tamo, da bi mogli da pobegnemo, ali ne može, zatvorila sve, zaključala. Ajmo da vidimo što ona hoće od nas. Ja. I priča na telefon i dalje. Vidjela nas je da smo pobegli, moramo dole, brzo. Trči na mene, vidio, trči, brate, debela vaspitačka. Gotovo, navatala me, beži, otvorili smo vrata. Ali brzo, uvatit će te za noge, Fluffyka, molim te, nemoj da te uvati, please, dođi ka nama. Mala, Pa što si opsovao, bre, Nube jedan? Nije to psovka, to je bre ovo, da ja nju ovo. Šta je ovo? Uzeo si mi blok, uzeo mi ti blok, brate. Ma nisam bre, sagradimo bre, moraš sagradiš da izađeš gore, evo ja sam izašao. Vidiš što si me gurnuo u nepravno grožđe, brate. U koje grožđe? Pa ne, ovo što nismo izabrali, brate, ti si me samo bacio. Trebamo vent drugi da se popnemo, dođi vam. Daj glavu da ti stani ovdje, da skočim na tvoju glavu. Ajde, stani. Neće nešto. Udaraš mi u moju bre, cisternu ovoj. Hvala, aj čao, vidimo se. Pa šta si me zesno, Nube jedan? Ja izmislim put kako da se popnem s tebe. Izmisli, da vidiš kako je malo, vidiš ti kako se to radi, ti mi daš glavu, opet supe i to je to, bravo. Nube jedan, dođi da te nabodem u glavu sad da imam s nešto da te udario bi te da ti pokažem ko je gazda ovu kuću. Brate, mnogo me nerviraju polako ovi ventovi, brate, samostalno neki ventovi, nešto, šta je bre ovo? Ali to je najbolji izlaz, brate, uvek tako i pobegnemo. I gdje smo sad? Brate, ovo je neka ostava, šta kaže ova? Sjo, nešto priča ova. Ne možemo da izađemo, ali... Imam ideju, dođi se popnemo na cevku, pa ovamo i lagano prolazimo, jel da? Da, evo je ova, šta piše sjo? Nubara, brate, ne znaš šta. Kako da ja napišem nešto? Ništa nemoj da je pišeš. Pusti je, izbunila se i u ostavu smo došli s igračke puno. A što u nama nije davala ovakve igračke, brate, bar kockice neke da se igramo? Nego ništa nam nije davala, bre, znači Nubara jedna, zato i bežimo odavde. Moraš ovamo kod mene. Čekaj, stižem. Ovamo, moramo okolo da idemo skroz. I kako da se popnem do gore. Ajde, skoči. Ja skočio, brate, evo gore, ne znaš šta ti radiš, brate, ja sam skočio, bre, nisam mislio da mogu da preskočim, čuti. I emergency alarm, pa neću valjda alarm da palim, brate. Nemoj to, molim te, Moramo da provalimo gdje ćemo, na koju stranu. Vidi, ja na gore se popio, vidi, Nemoj, ako pređeš tamo, pa gdje ćeš tamo? Ovamo treba idemo. I munja, struja, pazi, struja, brate, će se...
ako se ubijemo na ove struje, brate, možda tužimo ovu vaspitačicu, hoćeš da joj tužimo za pare. Šta smo kliknuli sad? Ne znam šta smo udario sa neku dugmence, brate, a će Warning smo upalili, brate. Warning. Ja sam oštećen sad, duševno i bolno oštećen i otvorila se vrata. Idemo. Otvorila se vrata, bratko. Pa ti si mogao i malo pre da prećeš ta vrata, Nube jedan, što si se vraćao kod mene uopšte? Pa, brate, ja ne izdajem prijatelje tako lako, razumeš? Op, i ja ne sviđam se. Fokusiraj se, sad kreće prava igra. Ako, mi igramo igru? I eno je, ono je muž njen. Još mi on falio na sve ovo. Muž njen, brate, šta ćemo s njega da radimo sad? Nemoj ovo zeleno da upadne, samo molim. Nikako, pogledaj voda kako je realistična, brate, ako upadneš ti se uzdaviš stvarno. Trebamo laser gun levo da uzmemo. Ne, ovo je njen muž, napao me, prdi. Ja ga ubijem, ja ga gađam, on prdi sve, brate. On skače, brate, skače. Ja ga ubijem, brate. On skače, I eksplodirao mi, lele. Majke ti, gdje ti eksplodirao? Evo i meni pada, bum, kako smo ga pukli, brate mili, gdje si ti? Gdje si nestao? Vreme na vrata, brate, dođi vamo na vratka, brate. Tu si Nube jedan, brate. Što onako skače na nas, jesi video sprde žide? Brate, nije normalno, kažem ti, ovo ti je sve neka poremećena familija, brate. Brate, ubili smo im muža, brate, šta je ovo? Slovo B imam neko. Da ga stavimo ovamo, dođi. Mora ih pokačimo ovdje, brate. Lele, bravo, da, ajde nađi još slova. Našao sam i C. I C, i A, i C, sad će se stavimo ovdje. I evo ga A, dođu vamo, evo vamo. To stavio sam sve. Dobio sam 5+, zato što sam doktor ove igrice. Najjači sam ja, dobio sam u vrtić peticu, brate, idemo. Jesi se igrao na ovakvi tepisi kad si bio mali? Jesi vozio autić? Upravo se igram, viš da vozim autić. Gdje je tvoja kuća, brate? Moja kuća nije na ovu mapu. Bratko, imamo veću pretnju od kuće naše, brate. Da, ja sam zaprvio, ja sam se vrtio stvarno u vrtić da se igram. Moramo gore da se popnemo, Te gore? Gore, skroz gore, brate, dolazi vam, penji se s mene. Znači, brate, ubili smo im muža, neće da bude dobro kad se susretnemo s nju, pao sam Flafika, jao bre, stižem jedan Nube, ali dobar si, dok bežiš sa mnom, sve dobro, jer si sa mnom u svi problemi, zato te i volim, brate moj. Dolazi vamo i nemoj mnogo da pričaš, brate, bit će priče sad kad je vidimo, lele, priča na vratu. Verovatno zove policiju što smo ubili muža, lele, to neće bude dobro. Ne znam šta da radimo. Ja znam šta da radimo, brate, da begamo odavde dok imamo još vremena, dok nije upalila neki motokultivator, će nas lele, drugarica naša se popela. Krenula da nas juri, klikći dugme, ne znam šta radimo, klikni dugme, juri me, ćemo vati penji se u stepenice i penji se iza nas. Pogledaj, okreni se ako smeš. Vidi, ali je ružna. Brzo gore, to je to. Ali je ružna, brate mili. Dobra, ide sad. Vidi, ona ovdje još blej, ona je luda, ona je normalna nije. Dođu vamo, brate, pobegli smo, mnogo je ljuda na nas. Ako padneš dole, gotov si, brate, samo ću da ti to kažem. Ne pada mi se baš, hoće da padnem. Nemoj se zeznaš. I zatvorilo mi se nazad, brate, ne mogu da se vratim. Ovo je zamka bila, ovo je zamka, brate. Ovo ne valja 100%, znaš, ovo nije dobro, brate. Sigurno da ne valja. I dole, bravo doktor. Trči. Otvaraj vrata, lomi s noge, sve. Gde si pao? Gde smo pali obojica? Mamo, šta je ovo bre, lele, majko bre, trči vamo bre, lele, ima da 5 dana prelazimo ovo bre, šta je bre, ovo bre, Marfi bre, gde si me doveo bre, u vrtići više bre, rekao sam ti neću da se igram s tom ovako bre, jel si normalan bre, šta ti je bre? Ništa me ne pitaj, u vrtić nisam bio dobar i moram sada bežim od ovde što pre mogu. Ova devojka mi smeta mnogo. Ja sam umro, lele, majko božje, šta je ovo? Ma nije teško, Nube. I nije teško i ja umrem, brate, ne! Ja ti kažem, Nube, jedno da je teško, ti ne razumeš moju bol. Mora sačekaš malo, sačekaj da te vrati, bravo, otkrio sam lifehack i umro sam. Eto, Nubara. Živ sam. Bravo, doktore. Ova devojka nas čeka, izgleda da nam je to, brate, vodič, ona je verovatno krenula da beži, šta kaže? Kaže meraba, to je na turskom čao i umrla je. Meraba i tebi, meraba teraba, brate, ajde dolazi vamo dok nas ni ova teraba nije ujela za mozak. Beži od nju, možda je ona poslala ova vaspitačica možda da nas kapsi, brate. Otkud znaš, ništa ne verujem ja, nikome. Ma ni tebi ne verujem ništa. Majmunu jedan, Kosta se s tebe igrao da dolazi vamo i ne pričaj gluposti više. Znaš zašto ti ne verujem, malo pre si teo da me ostaviš samo kad si mi skočio na glavu. Zato si i pao
sad Nube 1. Eto, zato sam i ja pao. Sad si to stavio stvarno od ja sam pa stigraj, brate, ja ću pobegnem pa... Lavirint, za ovo mi trebaš ipak, šalio sam se, dolazi vamo. Neću sad, ne mogu da pređem, brate, ja se čekam. Jumpscareovo sam te, Nube. Ne znam ni gde smo više, samo pobegli smo i od one Turkinje, devojke što peva na turski Merhabat. Brate, ali idemo gore 200 na sat. Jo, majko, plava vrata. Znaš šta znači to? To nije dobro. Jo, crvena vrata. I to nije dobro, znaš da su sva vrata su loša. Mleko treba da popijemo. Popio sam lekcije, i šta sam... I to na cuclu smo ga popili, joj, smo dobili speed. Brate, dobili smo speed od mleko, kad bi to tako bilo, stvarno ja da popijem lekcije i da mi bude, brate, fino ovako da trčim 200 na sat. Pa jeste, dobiješ snagu kad popiješ mleko, to je istina, smo piti i vi deco mleko. Lele, ispredeo sam se sve. Brzo lajkujte koji vi pijete mleko, najjače Fluffy, jel piješ ti mleko? Ne, ja pijem samo crni sok. Ajde, dođi vamo. Dobro, lajkuj video svakako, nema veze. Idemo dalje. Jo, gde smo sad? Možda bežimo, upravo bežimo. Jo, znaš gde bežimo, brate? To je to. I ne, robotizovana je, gotovi smo, brate. Ubili smo i muža, sad moramo... Slušaj ovako, brate, sad ću ti ja kažem. Ovdje ja da ubijem, ti se tu zezaj. Puci samo, ona densuje, brate. Što densuje, Nubara? Ima 10.000 helta, brate. Bit ćemo, ona baca neki... Baca mi neke, brate, Ona TikTok radi, ona nije normalna. Ona pleše. Zato smo i krenuli da bežimo. TikTok nije dobar, deco. TikTok nemojte gledati. Jer kad uradi ovo skači, brate, da te ne ubije. I gotovo je, pobedio sam je! Umreće, bam! Eksplodirala je. Jo, ima neki auto vamo. Lele, idem ja, ne čekam te, idem da se vozim s autom. Čekaj me, Nube 1, nemoj da me ostavljaš ovdje. Rekao si da mi ne veruješ, rekao si mi da ne veruješ. Verujem mi da ti verujem. Sad mi veruješ. Stani! Jao, Lele, vozim auto, brate, ne vozim ga ovdje od sam. Jo, preživeli smo! To je to! Kaže ovdje da smo uspeli, gadi, na vesti smo, Lele, to bože! Kaže, vaš 90. Murphy for Fans je uspešno prešao ovaj obi. Kakvi smo mi doktori, Fluffy, GG. To je to što se tiče ovog videa, obvezno pogledajte prošli video ako niste, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!